gledalci, još jednom dobar dan i zaista dobar dan. Subota, pretposlednji dan sajma novosadskog lorista, takozvanog. A ovo što vidite ispred mene, još miriše na novo. Što bi rekao naš profesor Vlada Mijailović, direktno iz štamparije pa pravo na sajam. Ali ovoj knjizi i onome što je u njoj pričat ćemo nekom drugom prilikom, a danas se posvećujemo sajmu i njegovim čarima i svim aktivnostima vezanim za sajam. Obići ćemo štandove, gledat ćemo šta trgovci nude za ovu predstojeću novu lovnu sezonu. Sa nama naš drugar Miroslav, vama dobro poznati, koji je rešio da obnovi malo svoj vozni park, kako mi to lovci znamo nekako u šali da kažemo, i da kupi sebi jednu lepu violinu, to jest neku pušku u 20. kalibru. Mi ćemo danas sa njim malo porazgovarati kroz sajam i sa našim drugarom kupovati garderobu. A Miroslavu ćemo pomoći u odabiru jedne lovačke puške koja će biti saputnik njegov, kroz njegov lovački život i naravno kroz našu lovačku emisiju i našu lovačku priču koja se zove Lovački klub. Vi se držite, mi polako, ali sigurno krećemo. Ovde ima dosta posla, iako je tek jutro, sajam je izuzetno popunjen i napunjen. Držite se, polećemo. Na sajmu kao na vašaru, svega u ponudi, sve što ti srce poželi, a posetilaca još više, oružja, municije, garderobe, pa sve do vozila namenjenih i specijalizovanih isključivo za lov i uživanje u prirodi. Pošto sam i najavio malo čas u našoj najavi ovo nedeljne emisije, gospodin Miroslav Benezić je rešio da, kako bi rekli, svoju kolekciju obogati sa još jednom puškicom u 20. kalibru. Mi ćemo danas se malo procunjati po sajmu, pogledati šta nude, šta imaju da nam ponude, da vidimo šta će to biti naš saputnik u narednoj sezoni u lovačkom klubu, misleći na tu pušku, naravno. I malo ćemo se raspitati šta nam to trgovci nude, jel tako, ove godine za ovu predstojeću lovnu sezonu. Pa, čujem Miroslava šta ima da kaže po tom pitanju. Pa ništa, rešili smo posle 30 i kusur godina da obnovimo lovački arsenal. Planiramo da kupimo jednu pušku u kalibru broj 20. Ne, nešto preterano skupo, ali ono, znači puška koja bi bila za zredovan lov. Radnu pušku. Radnu pušku, nekoj srednjoj vrednosti i srednjom cenom. Da ne damo previše, a da dobijemo dovoljno. Tako, ipak ona ide u lov i radi. I kisnuće, i smrzavaće se, i znojiće se, i padaće, i prljaće se, tako da je to jedno radno oružje koje treba zadovoljiti sve kriterijume. Vidjet ćemo šta nam ko nudi danas. Pa će, naravno, i vi ćete videti šta i kako, pa moći ćete negde u budućnosti da odlučite. Nešto smo malo gledali. Već do sada. Već do sad. Ali sad krećemo od štanda do štanda da vidimo šta nam ko nudi. I sužavamo izbor. To je to. Krećemo u gužu. Idemo. We'll be right back.
verujte mi da su prodavci jedva stizali da usluže svoje kupce. KFC, turska puška, u fulu, promjenjivi čokovi, 5 komada, jedan obarač selektivni, znači leva, desna. Bez ektora, bez, sa ektorima. Sa ektorima, sve u kompletu, mogu da pokažem da se vidi. Znači 5 čokova se dobije. Promjenjivi. Da, promjenjivi, isto sa operetin sistem. Sa ektorima. Opa, malo teže. Pa nova. Nekad smo govorili da su turske puške ruske kao i turske dobre, jel? Da. E sad, to je nekad bilo, jel? Kratak. Kratak. Kratak, jel? Mm. Idemo sad nešto malo skuplje da vidimo. Znači, ovo je cena... Koji proizvođač? Benelli. Benelli. Benelli, to je ovaj model 828U. To je sad... Ali je ozbiljna cena. Jeste cena, ali stvarno je puška, ono... Jeste ekstremno draga. Imamo ovaj da. Amortizer za jagodičnu kost, tu je progresiv kundak sa poprugama unutra, također jedan obarač. Vrbovska puška, samo što nismo, rešili smo da kupimo nešto u jeftinije srednjoj klasi kao drugu pušku. Da, jasno. Radno, ovo je... Bilo bi lepo da je ovo radna. Bilo bi lepo, da. Da, bilo bi jako lepo. Ništa, hvala. Molim, vidimo se, tu smo, pa sve što treba. Dobar pogled. Prijatno. Prijatno. Kakva čast. Čestitke. Hvala. Šampionko naša. Hvala. A onda smo malo prošetali do druge hale, gde je bilo mnogo zanimljivo. Počevši od izložbe trofeja, pa do razno raznih zanimljivih predavanja i tribina iz oblasti lova i lovstva. Naš drug Marko Todorović je prezentovao afrički kontinent i mogućnosti iz oblasti lovstva na istu. Svaki kamp je recimo Africi obrađen su ljudi da bi se gosti kampa i interijer zaštitio od babuna, od majmuna i tako dalje. Tako da te neke priče s ogradom mogu biti drastično. Ovo je sistem lova koji se najčešće primenjuje. Znači, uglavnom se osmatra kad se uoči adekvatno divljač, ide se, biršuje se i dolazimo do situacije za pucanje. Isto tako, za razliku od naših terena gdje lovimo Evropa i naša zemlja, cena se ne razlikuje pretjerano u zavisnosti od trofejne vrijednosti divljači. Mnogi kampovi, mnoga lovišta daju univerzalnu cenu, jedan paket koji sadrži 7 do 10 životinja, nekada 5, i nema veze sad da će životinja biti u rolandu, odnosno zlatu, srebru, bronzi, već uvijek se teži da se ostreli zrela i stara jedna.
a onda Smotra i Revija, onih bez kojih taj isti lov ne bi bio ni blizu takav kakav u stvari jeste i ne bih imao pun smisao bez njih. Njihovo veličanstvo, lovački psi. A tu su i oni nemački lovni terijeri. Ljudi, učite decu da vole pse. Zdravo Vižlo! Bez psa nije lovac, pas je ravnopravan učesnik u lovu, svakog od nas koji ima psa zna šta znači lov sa psom i bez psa. Svestrano upotrebljiv pas radi nad zemljom, pod zemljom i u vodi. Veoma dobar tragač po krvnom tragu otkriva ranjenu divljač. Naši terijeri, inače, iz države Srbije su bez lažne skromnosti najbolji na svetu, verujte, Nemci nemaju šta mi imamo. Rasa koju ja obožavam, porede nas sa terijerima, ali vidite, jednom terijeraš dok si živ terijeraš. Imamo jednog Jack Russella iz treće RCI grupe, pas, nova pasmina koja, da kažem, počinje polako da radi. Isto je i Jamar. Vidjet ćete jednog jako lepog predstavnika danas. Pa, znate ko mora da bacuje terijerašni, ali takvi smo mi, uporni kao terijeri. Jazavičar, kratko odlaki. Nema, neki svi dobri. Ovo je ponos kinologije Srbije, znači dve autohtone rase pasa u Ničan. Jako je retka rasa, ali evo danas imate priliku da vidite i holandskog prepriličara, jednog lepog engleskog setera, jednog lepog pointera, tipičnu mađarsku vižlu, veoma lepog kratkodlakog Nemca i jednog oštrodlakog Nemca. Kokeni, nažalost, zbog svoje prelepe dlake se veoma retko koriste, ali se i oni koriste. Imamo par takmičara. Čestitke predstavnicima. Hvala moja prijateljici koja se smogla snagi sa pet pasa da dođe iz Francuske i podrži našu manifestaciju. Čestitam im. Čestitam svim pobednicima. Zahvaljujem se Novosadskom sajmu. Nadam se da ćemo u buduće ovu reviju prerasti u jednu puno višu organizaciju. A hvala gospođi Sanji na ovom divnom izlaganju i ovim lepim rečima o svim ovim. Sjelovski savjez podmatka Kočko savjeza Srbije jeste da se obilaze sajmovi koji su najčešće nam interesantni, sajmovi lova i ribolova. I ovde vidimo ta saradnja
Možda i najbitniji moment što se tiče predavanja, gospodin Dejan Đakula i podrška lovačkom podmlatku. Bravo! Može sve da bude u okviru lovstva. Potraga za puškom se nastavlja. Interesuje me puška dvadesetica, bokerica. Imamo bokericu. Da, odmah kažem, znači da ne bude ni preskupa, ni pre, znači puška koja bi bila radna. Srednja neka klasa. Srednja klasa puška, jeste. Jeste, cena. Imamo Franki, imamo Faber, oba su italijanska brenda, vrhunskog kvaliteta. I to verujem. Hoćemo da pogledamo. Može, naravno, izvolite. 170.000, pa nije. Tako. To su promenljivi čokovi, jel da? Jeste. Sajamski popust je postoje. Uvek je prisutan. Popust je uvek tu. Pod uslovom da je kupac ozbiljan. I da odmah kupi. I da odmah pazari. Odmah pazari. Da. Ništa. Hvala. Šta? Lepa puška. 170.000. Tako je. Lepa puška. Hvala još jednom. Ništa. Prijetno. Živio. Pošto smo vam najavili, pošto smo oružje već obavili, sad ćemo da nađemo jednu adekvatnu cipelu koja će nas služiti, ja se nadam iskreno, dobro ove lovne sezone. Došli smo ovde na štand KS Shoesa, ovde domaći proizvođač. Inače, jako bitno naglasiti. To je to. Mislim da smo pazarili. Bez greške. Još uvek se traže ona njega i on nju. Velika je to ljubav. Čak i da hoćemo, ovo ne gledamo. Ove godine na sajmu smo sretali naše drugare sa svih strana ove naše Srbije, pa čak i naše prijatelje iz Bratske na Makedoniji. To govori o veličini i važnosti lorista. Ah, konačno. Tražimo nešto u kalibru 20. Za početak, cena, da krenemo od najniže prema najviše. Trenutno... Puška treba bude radna, okay. Da se koristi stalno, okay. Da kisne. Sve što treba da bude. Da pada u blato, da se kliza s njom. Da krenemo od, ajde kažemo, osnovnog modela. Dvadesetica. Ovo je u pitanju Atamis. Atamis, da. Znači, turski proizvođač. Vodeći turski proizvođač što se tiče kvaliteta i svega. Puška je rađena po licenci Beretinoj. Znači sve što vidite na njoj je bukvalno, ne mogu da kažem kopirana Bereta, nego po licenci Bereta. Smem. Znači naravno, čelik je u pitanju, znači nije legura. Isto to imamo u crnoj glavi, znači ko
ko ne voli ovako da je belo, imamo da, varijantu malo. Tako je. Kod svih su obarače pozlaćene. Identično je kao i ova, nema tu šta. Kad imaš pušku, dobro. Znači, da li ti odgovara ili ne, ti će da navikneš vremenom kako je ubacuješ kako je unosiš u rame. Tako je. Svaka nova puška, da kažem, znači, dobro. Traži neko privikavanje. Naravno. Nismo toliko bogati da možemo da pravimo kundake po meri. Nemamo ni kundačare, nažalost. Važi, hvala ti. Nema šta, gledamo se kad stigne 20-ica. Da. Da. Bože zdravlje i nabavne dozvole. Obavezno mi javite. Znači, jednu ovakvu sa crnom glavom bi vrlo rado posjedovao. Tako da ćemo vrlo brzo da se vidimo onda. Cenu ćemo formirati bez kamera. Tako je. Hvala. Sve najbolje. Vidimo se. Bili smo da nabavimo cipele, da nabavimo malo municije, da nabavimo svega koje čega. I naravno, specijalka zbog čega smo inače ovde danas bili, bili smo da kupimo tu famoznu pušku. Opet smo završili na kraju na toj... Turkinji. Iako smo dobijali raznorazne savete da se... Ovakve su, onakve su, svako ima svoje iskustvo. A nek Miroslav iskusi sam po sebi kako će to u stvari biti, pa će vam on biti najbolja reklama, naravno. Sajam je bio dobar ove godine. Tako kažu i prodavci, a tako kažu i kupci. Dosta robe, dosta izloženog materijala, a kažu ljudi, trgovci, dosta i kupaca. Polako, ali sigurno krećemo u novu lovnu sezonu, čak sutra. A vama dobar pogled, mirna ruka i uživajte u predstojećoj lovnoj sezoni. I naravno uz najbolju lovačku emisiju Lovački klub Agro TV svakog petka od 19:25 pozovite nas, bit ćemo i vaši gosti.